Kak se osjećate sad? Vrhunski. To je super strava. Ja. Čekamo sutra. Znači sutra ponovo kine. Pa da. Pa da, kako drugačije. Hoćemo zajedno da radimo stekove? Možemo što da radimo stekove? Hoćemo stekove sad. Očekivali ovo? Ne, ovo je razočaranje za nas. Ja, vidim ja, totalno ste ono u down. Ne znamo kako ćemo spavati večeras, da. Užas je ovo što se dogodilo s vama. Tuga. Da, jedna tuga. Iskren, ne znam gdje se nalazim. Dođite, puno makedonske egzotike, sutra će biti do jaja. Do jaja. Do jaja. Hvala svima koji su glasali za nas. Svima i žirija koji su glasali za nas. Ok, ista pjesma ili nešto drugo? Nešto drugo. Naravno. Jesi sretni, uzbuđeni? Jesi. Da. Totalno zadovoljni ishod. Je, odlično je bilo. Želimo puno uspjeha. Hvala. Imamo najboljih domaćina, znači, najboljih. To smo zaboravili prošli put reći, ali sama je kriva očila je. Tako da, kako znamo sad, da je pohvalimo, hvala za sve što su radila, nema šta. Bez tebe ne mogu proći dalje. Hvala vama, Ista pjesma ili nešto? Nismo spremni, nismo vježbali ovu istu što smo danas svirali, nećemo moći svirati. Ne znam kako ćemo, ne znam stvarno. Ja vjerujem da ćete se snaći, ono, bili ste sjajni, ja vam želim puno uspjeha, možda neku poruku za publiku sutra. Ako prođemo i sutra, čeka ih iznenađenje, treći put kad se pojavimo na bilju. Da, iznenađenje. Ako pobijede. Smislit ćemo još iznenađenje. Što spomenu, to nismo još skontali. Nisam ja ništa rekao, ovo je trener. Ne, ajde, nađemo nešto, ajde. Hvala. Plaka. Jeste, vidi se ta suza u oglu. Ja, gledaj, emocije moraju teći, inače bez toga nema glazbe. Ja. Što si ti neki pažljiv čovjek? A, malo. Vrh. Malo, da. Znači, soba 207, hotel Palas, moraju svi doći. Doći je babo. Obećao sam Dragane da će u sobi biti više od 50 ljudi ako izgubim okladu. Neću svirat sutra ako izgubim oklad. Ali neobično da Dragana, naš host, ja ne znam, mi smo prošli su ove cure. Tri benda njena. To je nevjerojatno, ja mislim da ipak malo zasluge ide i Dragani. Da. To je karma. Da. Jeste sretni, zadovoljni? Kako ne, Banja Luka nema puno znači, a vidit ćemo što nam još sutra znači, ali ono, znaš, samo rok.
dođite sutra, gledajte, ispitajte malo silu nečistu, shvatite šta radimo i to je to. Veselimo se sutra finalu. Neka je sila s vama.